Balkan Fun Travel Agency. Aviokarte za ceo svet. Poleti i uštedi. 060-36-36-363. Poleti.rs. Sobi oduševljava publiku jer je za kratko vreme izbacio dva izuzetna dueta sa Teodorom Džehvervić pesmu Rari koja je napravila pometnju na internetu i sa Senidom Četiri strane sveta. Numera koji je Sobi snimio sa slovenačkom pevačicom je prva pesma soundtracka za film Južni veter koji će biti u bioskopima za nešto više od mesec dana. Sobi se ovde ne zaustavlja jer uveliko sprema i treći hit koji će otpevati Nataša Bekvalac. Na sve četiri strane sveta, nema ko nas ne zna, reci šta ti treba. Pevačica se nakon turbulentnog perioda kroz koji je prošla sprema za veliki povratak na scenu. Nova pesma će po svemu sudeći biti u potpuno drugačijem stilu, a sa svojim pratiocima na Instagramu je podelila deo ovog po svemu sudeći velikog hita koji stiže za desetak dana. Otkud to da ti Sobi radi traku? Pobednica zadruge i novopečena pevačica ima novi potencijalni projekat. Kija je u jednoj emisiji rekla kako svakodnevno zapisuje svoje misli te planira da sve to jednog dana pretoči u knjigu, jer će se na taj način ljudi upoznati sa svim onim kroz šta je ona prolazila. Kristina je trenutno zadovoljna svojom karijerom i ne misli da će popularnost opasti zbog Zadruge 2. Anabela Atijas prijavila je svog supruga Andreja za porodično nasilje. Kako pišu domaći mediji, Anabela je u policijskoj stanici rekla da joj je Andrej udario šamar. Sukob je nastao zbog njihovog psa. Anabela je pozvala policiju nakon incidenta te su oboje bili na saslušanju. Ali pevačica neće krivično goniti svog supruga. Još uvek se zasigurno ne zna da li se par pomirio i kakve će mere preduzeti nadležni organi. Aleksandra Prijović se povukla sa muzičke scene i uživa na trudničkom odmoru. Trenutno je u trećem mesecu trudnoće, a da joj ovo stanje itekako prija može se zaključiti po fotografijama koje često deli sa pratiocima na Instagramu. Aleksandra je nakon Jamajke stigla u Pariz, a na njenoj listi je još par svetskih metropola koje želi da obiđe. Pevačica Sia se na Twitteru obratila fanovima emotivnom porukom. Povod za to je bilo 8 godina od kako je pevačica trezna. Sia je ranije imala probleme sa alkoholom i drogom, ali se uspešno izborila sa zavisnošću. Porukom podrške ohrabrila je svoje fanove koji imaju problem sa alkoholom i psihoaktivnim supstancama da nastave da se bore. Reper Mac Miller tragično je preminuo pre nekoliko dana u 26. godini, a razlog smrti je prekomerna količina droge koju je uzeo. Njegova bivša devojka Ariana Grande se od njega rastala pre nekoliko meseci, a njegova prerana smrt je definitivno potresla pevačicu. Na svoj Instagram profil je samo postavila sliku Maca Millera bez ikakvog komentara. Selena Gomez, popularna pevačica i jedna od najplaćenijih osoba na Instagramu, objavila je novu fotografiju koja je privukla pažnju. Bivša devojka Justina Bibera pozirala je u topu, a do izražaja su došle njene ogromne grudi. Fotografija je imala za 7 sati preko 5,8 miliona lajkova, a mnogi su ubeđeni da je ugradila silikone.